Naravno, 100 ljudi, 100 ćudi i 100 perspektiva i 100 uglova. Hajde da čujemo koji je vaš ugao, 0677. Tako je. Ja mogu pre nego što tako gledam. Nisam ni čula što si rekla, ali može. Čestitam krštenje Stefanu Sekuliću. Danas ga je krstio moj drug Mile. Čestitamo pozdrav svi za Mileta i srećno krštenje. 0677-300-300, dobroveče, želimo kome. Halo, halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, ko je sa nama? Sa vama je jedna nenormalna Mikijevka. Eto. Pozdrav. Eto, super. Ovo ste lepo rekli. Pa vi, gospođo, ako me podržavate, onda razumete o čemu pričam. Nadam se da razumete o čemu pričam. Ne, razumem, apsolutno. Nego slušam sve i toliko se smijem ili čekam kao jedna Mikijevka na vezi. I svaka vam čast na tom i ja sam sigurna da Miki ceni što ste tako lojalni i što ste uz njega. I da ne misli da ste nenormalni u stvari. Da, da. Izvolite. Aha. Već smo se čuli, ali prošli put nisam uspjela da stignem da kažem sve što sam htjela, pa ću prvo da prenesem Mikiju i vama pozdrave od nene Bebe, Dine, Borisa, Stecona, Miloša i normalno svih ostalih Mikijevaca. Hvala puno, pozdrav za njih. Tu su ljudi s kojima se ja čujem redovno. I svoje podrške. Naravno, ali to su ljudi, zaista zreli ljudi, normalni ljudi koji nisu fanatici, nisu to, znaš. Okej, imamo bukvalno prijateljski odnos gde sa tim ljudima komuniciramo o nekim i životnim temama i ovom i onome. Razumem. Naravno, oni mene pitaju. Čak mi nekad izabrali, što ja, znaš, zaboravim, ja to nemam običaj da šaljem taj klip, da ovo, da ono, oni meni ljudi ne zameraju to i ovaj. Naravno. Znaš, jer oni se ne bave realitijem na taj način nešto, nego oni imaju tu grupu gde se druže između sebe, podržavaju kao mene. Znam, Mikel, drugačije kad kažeš fanatici, onda vidiš da postoji zdrava podrška i svako ima tu zdravu podršku. Naravno, ali znaju oni ljudi o čemu ja pričam. Jer ja neću da pričam o tome, ja dobijem jako neprijatne poruke, pogotovo od tih nekih. Čak dođu ljudi do mog broja pa me zovu i svašta, to nešto, to su tako neke bljuvotine, pretnje. Ali meni to baš ovako bez veze. Nek završi gospođa da ne bude ko prošli put. Hvala na pozdravima. Čime vas je to Miki kupio? Šta on posjede? Koje osobine? Pa eto, osvojio sve vaše simpatije. Kažite sve ono navedeno što je prvi gledatelj rekao. Sad ga hvalite, da. Sad ga hvalite malo da uživa kada neko pozove u pola jedan noću. Neću da ga hvalim. Hoću, se zove prvo Ivana, vama da kažem da ste prelepe večeras. Hvala vam najljepše. Da li zbog te zelene boje? Moguće. Jeste, ali vi ne vidite preko TV, ima tu malo i celulita. Ali nije ni bitno. Da. Šalim. Šalim se, nema, Ivana, ajde, šta što se mora. Reci da nemam. Hvala vam, šalim se, naravno. Mirna, ne znam šta se dešava. Mirna? Mirna. Imam dobre sagovornike i ja volim da uživam u emisiji kada ne moram puno pod pitanje da postavljam i kada oni pričaju i odgovaraju na moja pitanja. Možda zato? Možda, ne znam. Ovako imam jednu želju, ne samo ja, nego svi Mikijevci. Niki nešto odglumi ako je raspoložen. Odlično! Ja nisam glumac, šta da glumim? Ne znam ja sad. Nisam spreman ja sad to. Mislim, u čemu mi uživamo kada se poistovetimo. Pa ne mogu, ja sad to bi mogo nešto da recitujem, ali to nisam sad spreman. Pa ne mogu ja to, nisam ja glumac. Hajde, pa Miki, ja te molim. Ne mogu ja da glumim, šta je s vama? Šta da odglumi, na primjer? Pa ne mogu, gospođo, sada. To nije važno, šta? Dajte neku scenu iz nekog domaćeg filma. Pa ne mogu, otkud ću glumiti, pa ne mogu, pa nisam ja na turci. A budi Joda. Ne mogu, pa što je s vama? Možeš da imitiraš nekog Mika. Da me pokušaš, nitak. Aj kao nasmeji se, aj glumi, aj dovoljno. Pa nisam ja. Na dugme. Dobro, evo, glumio si Osmakčiće malo pre. Moraš da imaš inspiraciju, moraš da znaš, da imam moment da to mene nešto ponese. Ne mogu ja to tek odjednom. Znači, moram da imam inspiraciju, ali ja vam obećavam da će biti mnogo glume, evo sada u Zadruzi 6, recitacija, pesama, svega. Sigurno. Eto, obećavam da će biti, ali ne znam šta, uhvatili ste me nespremno. Ajde, Miki, sad ti je Sandra. Može, da evo, iz specijalnog vas pitanja, kad Žarko Muđibaba, čuveni naš, moj omiljeni glumac, Bekvika kaže, Sarma, ili kupi neke trapiste. Dobro. Osmakčić je glumio malo pre, ali to mu je naletelo tako, imitirao tačnije. Ljepte! Da. Je li imate konkretno neko pitanje? Pitajte Rešićku nešto. Pa nemam, stvarno ništa. Ove se zove, nisam kritičar.
Ne znam, imam samo želje, recimo, da neko u zadrugu uđe ko bi mogao da se uklopi sa Mikijem, pa da stvarno... Pa ja se nadam. ...kuveni Mikijev show ili ne znam, nija... Stvarno nam svima to nedostaje. Lepo je sve to ili nije lepo to sve što se dešava u zadruzi i to bi trebalo ipak da bude zabavno. Pa ja kako sam načuo, bit će sigurno 2-3 sagovornika s kojima ću imati tekako neke drugačije teme nego što su zadrugarske i radujem se tome. Mislim, ne mogu to da otkrivam, ali postoji 2-3 sagovornika i nova učesnika koji će biti... koji su mi ovako legli i koje znam neke... A mnogo i za drugara koje ćete tek javnost da upozna i za drugari, pa eto, možda neki... Možda ćeš imati više, dosta više sagovornika. Da, ovo nisu stari, ovo su upravo novi, ali koje ja znam. Hvala vam puno, gospodje, što ste se javili. Svi se radujemo, apsolutno, i svi jedva čekamo 9. septembar, 21 čas. Mi idemo sada na kratak EPP i vraćamo se brzo u studiju.